Šta očekujete od nove vlasti? Pa ništa kao i do sada. Verujte mi. Drago mi je da su ovi pobedili, da vidimo šta će ovi da urade. Ako i oni ne urade, njih ćemo lakše da smenimo. Da nisam za Vučića, nisam za ovo što se dešava u Srbiji, to će da bude i u Paraćinu, ništa bolje. Očekujem nešto bolje nego što je bilo do sada. Iskreno, ništa. U mojoj familiji 3 fakultetski obrazovano, uključujući mene, i nijedan ne radi u ovoj zemlji. Pare da mi dadu, da kupujem lekovi. To, drugo ništa ne tražim. Pa da bude nešto bolje, da svi očekuju. Pa očekujem da se nastavi ovako kako se do sad radilo. Očekujem da pročisti svoje redove, jer i kod njega ima spavača. I očekujem da pravi koaliciju sa ljudima koji su priznati u svojim obrazovanjem i u domenu posla u kojima su najbolje. Pa, očekujem da više urade za mlade da ostanu u Srbiji. Da poboljšaju malo taj sistem što se tiče školovanja i mogućnosti zaposlenja posle završetka fakulteta. Od nove vlasti, svaka im čast, neka nastavi da rade kao što su radili, bit će nama mnogo bolje. Poboljšanje najpre u zdravstvu, jer mene to muči. Pa da ispuni obećanje pod 1. Sad su podupreti sa republičkom vlašću i sada sve što su obećali treba da realizuju. Kao i svaki drugi građanin, neka bude i ovako i malo bolje. Očekujem sve najbolje. Ništa. Verovatno da će to biti tako kao što su rekli, drugo što da kažem. Nadam se da će biti malo bolje.